Oh, je garde ma puissance, cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'un enfant de la France, à l'ennemi je ne tends pas la main. Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate na televiziji Kopernikus, našoj televiziji ili Kopernikus, kako ko izgovara, jedinu psiho-geopolitičku emisiju u Srbiji koja govori istinu, autentično o pravom svetu i o autentično istinskoj i pravoj Evropi, o onoj pravoj trilaterali, antiglobalističkoj trilaterali koju mi predstavljamo u emisiji Pariz, Beograd, Moskva. Za one koji nas pitaju, dobili smo dosta vaših pitanja na Twitteru i mi ćemo ih podeliti i odgovaramo u svakoj emisiji 2 pitanja za Rusiju, 2 za Francusku i 2 za Srbiju i jedno zajedničko. Tako svaki put radimo i sad smo to izabrali, ali odmah da kažem za one naše gledalce koji su nas pitali, jer ću kasnije zaboraviti, pitanje je bilo kako se zove francuska pesma na početku ove naše emisije u špici. Ona se zove La Strasbourgeoise, to je pesma posvećena, bila inicijalno posvećena u istoriji Jovanki Orleanki, osloboditeljki, a postala je pesma svih žrtava vojnih i svih jadnika koji su izginuli za slobodu Francuske. Danas je to takva pesma, znači to je, sa tom pesmom krećemo, to je ta francuska pesma na početku. I onda ide naša i naravno ruski slavljanski marš. Dakle, mi ćemo sad početi odmah sa pitanjima, ali pre nego što krenemo sa čitanjem vaših pitanja, ja želim da zajednički, zato što smo mi Evropa nacija, mi smo prava Evropa naroda i nacija koja se bori protiv diktature dolaro, evro, tehnokratije, briselske, koja je u stvari jedna užasna diktatura i mrcvarenje naroda i pravih naroda i nacija, i oni su uvek žrtve. Narodi i nacije su žrtve, svi narodi i sve nacije. I ovog puta su bile žrtve u stravičnom gadnom atentatu u Nici i mi želimo da počnemo ovu emisiju izražavajući naše najiskrenije saučešće svim porodicama izginulih, nevinih žrtava, ne krivih, nego nevinih u jednom besmislenom terorizmu. Slava im. Marina? O victime. Ti si. Paix à leur âme. Da spasi Bog njihovu dušu. Sad ćemo da krenemo i se prekrstio kao pravoslavac, što i jesu, je tako. Prvo pitanje je za Francusku, Maja iz Knjaževca, i postavlja tebi i pitanje. Ja sam zaboravila da kažem, molim vas, moramo to svaki put. Veliku Rusku federaciju predstavlja doktor psiholoških nauka Marina Aleksandrovna Galogaža, ovde prisutna, a Francusku veliku, ne federaciju, nego unitarnu francusku istorijsku pravu zemlju predstavlja geopolitičar Yves Bataille, koga svi poznajete. Tako, sad krećemo, to je moj mali lapsus, ali vratila sam. Znači, svaki put vas moram uvek da vas predstavim. Maja iz Knjaževca tebe Yves pita. Naravno, prvo pitanje nastavlja se na ovo što smo rekli. Vaša, gospodine Bataille, kažite kratko vašu analizu terorističkog napada u Nici. Eto, to smo i očekivali i time i počinjemo našu emisiju. Izvolite. Analyse. Il n'y a pas d'analyse, enfin, il y a une analyse ensuite qui peut être faite. C'est un attentat, l'attentat de Nice est un attentat aveugle qui correspond, il faut le dire, à ce que prône l'État islamique, Daesh, ISIS, ISIL, c'est-à-dire de tuer le maximum d'innocents, le maximum de gens qui n'appartiennent pas à l'ère islamique de leur conception.
de leur folie. Et donc il y a eu déjà des attentats sanglants en France de ce type. On se souvient de, peu importe l'endroit, on se souvient de l'attentat à Charlie Hebdo, on se souvient de l'attentat du vendredi 13 novembre au Bataclan et dans des cafés à Paris, et aussi au Stade de France. Et là, c'est le 14 juillet, une date symbolique en France, le jour de la fête nationale, contre des gens qui étaient sur la promenade des Anglais et qui regardaient, qui avaient fini de regarder un feu d'artifice. Bon, ou qui étaient en train de regarder encore le feu d'artifice. Le problème, dans ces attentats, il y a toujours une question à se poser. Bon, il y a les exécutants, les opérateurs de l'attentat. Là, il paraît qu'ils étaient 2 et non pas 1 dans le camion en question. Il y a 2 questions à se poser, en fait. 2. La sécurité. Il est évident que la sécurité n'était pas à la hauteur de ce qu'il aurait fallu. Donc il y a une carence de la sécurité de la mairie de Nice et de l'État. Jamais ce camion qui a écrasé 84 personnes et qui en a blessé 2 km išao kamion 2 km 300, qui a blessé 200 personnes, gravement pour certains. Ce camion n'aurait jamais dû percer le barrage initial, qui était très ténu, très limité. Et il n'aurait pas dû faire plus de 100 mètres. Donc là, il y a une carence énorme. Les autorités de Nice, le maire de Nice et le dénommé Estrosi, député de Nice, devraient rendre des comptes. Videli smo kako je francuski narod dočekao one koji su otkazali, jer sigurnost je stvarno bila 0, tako reći. Il faut parler aussi de l'auteur, du conducteur de ce camion. C'est un musulman d'origine tunisienne qui, paraît-il, n'était pas particulièrement islamique, d'après ce qu'on dit, mais on dit beaucoup de choses, et ça c'est pour noyer le poisson, mais qui tout d'un coup s'est révélé être un tueur fanatique de l'État islamique, puisque le groupe l'État islamique a revendiqué l'attentat. Voilà. Alors, ce que je veux dire, c'est que malheureusement, il y aura d'autres attentats avant les élections. Mais il y aura d'autres attentats. Le Premier ministre Valls, qui s'est rendu à Nice ensuite et qui a été copieusement hué par les gens, par la population, a dit « nous devons vivre avec le terrorisme ». Et le ministre de l'Intérieur a dit la même chose. Alors, ces gens sont impuissants. Ces gens sont en charge de l'État et de la sécurité des Français, et ils ne peuvent rien faire. Et quand même, il faut dire que le pays est sous état d'urgence. Alors, Hollande, le président en déconfiture, le président qui est en train d'arriver à quelques pourcentages de voix, a prolongé de 3 mois l'état d'urgence. Et l'état d'urgence sert à quoi?
Normalement, dans l'état d'urgence, il doit y avoir une sécurité absolue. Alors l'état d'urgence, ça lui servira très certainement à établir une sorte de dictature. On verra s'il y a des élections l'an prochain, parce que certains disent que ça servira au nom de la sécurité et de l'état d'urgence à supprimer les élections. On va voir de quoi il s'agit. Enfin bon, c'est un attentat qui a suivi le mode opératoire de l'État islamique, de Daesh, et qui est très difficile à... Il faut le dire aussi, qui est très difficile à contrer parce que c'est totalement irrationnel. Un type qui loue un camion et qui fonce dans la foule, à ce moment-là, il faudrait interdire tous les rassemblements, toutes les fêtes, toutes les manifestations. Ali zanimljivo je to da jedan ruski analitičar je izjavio da za Russia Today, naravno jednu televiziju koja pravi prave analize, da francuska policija uopšte nije reagovala. Da li su nekompetentni, nesposobni bili ili ko zna iz kog razloga, oni uopšte nisu. Kamion je 2 kilometra gazio ljude i niko nije reagovao da to zaustavi. Ali ja sam još čitala na nekim ruskim koji su bili svjedoci događaja, kaže da je... I u Nici ima dosta Rusa, to moramo da kažemo, i poginuli su mnogi. Pa godišnje kada preko 10.000 Rusa dođu u Nicu. Ma žive tamo, ne dođu, žive odavno. Da su došli, da je pre nego su zaustavljen kamion, da su bila pucnjava iz automatičke, iz pušaka bila pucnjava i da su 2 čovjeka iskočili iz aviona i izgubili se, ali zvaničnici o tome ništa ne govore. Il y a une carence à 2 niveaux. Il y a eu une carence au niveau local à Nice, au niveau de la police municipale et au niveau de la police tout court et de la gendarmerie. Et il y a une carence au niveau des services de renseignement français. Koji su to morali da saznaju, da spreče. Et je m'adresse à eux. Zato primaju plate. Je m'adresse à eux. I to visoke, jako visoke. Qu'est-ce que vous foutez? Si l'État, si le gouvernement ne vous permet pas d'agir comme il le faut, eh bien agissez comme il le faut. Ne tenez pas compte des ordres du gouvernement. Vous êtes en charge de la sécurité des Français et non des magouilles et des manigances des gens du gouvernement. Ce gouvernement qui est le pire que nous ayons eu depuis pratiquement depuis la Révolution française. Allez. De tout temps, depuis la Révolution. Le pire, c'est un gouvernement qui fait le jeu de l'étranger, qui est au garde à vous devant les lobbies, qui n'assure pas la sécurité des Français, qui vend une partie du pays en permanence aux sociétés transnationales, en particulier aux sociétés américaines, qui vendent qui a privatisé à tour de bras, et qui n'est pas légitime à l'heure actuelle, et s'il ne l'a jamais été, et qui même est en train de sombrer dans l'illégalité, parce que l'état d'urgence à la suite d'un attentat, ça amène à se poser des questions. Qui est derrière ces fous qui font des attentats sanglants en France au nom de l'État islamique? Qui est vraiment derrière ces attentats? C'est une question qu'il faut poser et que de plus en plus de gens se posent. Jer zato što već nije to jedan usamljeni, nego ima već zaista dosta tih atentata koji su se naređali i stvarno šta se tamo dešava. Teoretičari zavere bi rekli, naravno znamo šta, l'état d'urgence ili opsadno stanje, odnosno koje se uvodi, treba da posluži da se odgode izbori na kojima pobeđuje Nacionalni front. Dobro, ajde da uzmemo i tu hipotezu u obzir. Tako, i to treba da uzmemo u obzir, jer sve je moguće. Na kraju krajeva stradaju uvek jadni ljudi i narodi i nacije koje mi branimo, ne vlasti i dolarokratiju i evrokratiju i briselokratiju, nego govorimo o narodima i nacijama. Mi smo takva emisija, mi volimo Evropu, ja sam to rekla, mi jesmo za ujedinjenu Evropu, ali na sasvim drugim osnovama. I naravno sa Rusijom. Dakle, naša priča nije antievropska, nego je antitehnokratska i antidiktatorska. Dobro, hvala i nastavimo dalje. Marina, za tebe pitanja, ti možeš odmah se nadovežeš. Za tebe je bilo pitanje Igora iz Novog Sada, možda i poznaješ Igora, ti si tamo, koji te je pitao da li je Rusija napravila danas svoj bankarski sistem
ili svoj SWIFT ili tako, jeli? Ali ti možeš slobodno se nadovežeš na ovo pitanje koje je bilo za Francusku, pošto svi govorimo, jer Nica je grad u kome od Krimskog rata ima jako mnogo ruske migracije, ima jako mnogo pravoslavnih, govore ruski, čak na ruskom i piše u Nici, piše na ćiriličnim slovima, piše na radnjama, znaš, i ima vrlo mnogo Rusa, ne koji dolaze na letovanje, nego koji su tamo ukorenjeni, žive i oni su isto tako ginuli. Uostalom, videli ste gledalci na našem snimku sveštenike pravoslavne na minuti ćutanja. Jeste. Ja sam našla podatak da je u Nici godišnje boravi oko 200.000 Rusa. Da. Hvala Igoru za pitanje što se tiče bankarskog sistema. Nažalost, taj sistem još nije proradio, na njemu se radi i Rusija pokušava da napravi svoj sistem, ali za sada to još uvijek u fazi razrade. Zašto? Zato što još uvijek su jaki lobi, o tome smo već pričali više puta, da su jak lobi u vrhu financijskog sistema, da su oligarsi to koče i da su još velika ta povezanost ruske oligarhije, nazovi oligarhije, sa američkom sistemom i da su u stvari ruska sistema novčana, ona još uvijek, nažalost, nalazi se pod indirektnom i ponekad i direktnom kontrolom američkih federalnih rezerve, što da daje mogućnost za svaku vrstu manipulacije na financijskom tržištu, na tržištu roba, što utiče direktno na standard stanovništva, ali nažalost još nije taj sistem proradio. Znači to je onako ukratko, ali ja bih nadovezala se na pitanje vezano za Nicu, jer to je u stvari sve uvezano u jedan sistem o kome mi uvijek govorimo, da je sada svijet, odnosno naš kontinent, evroazijski kontinent, nalazi se u stanju hladnog rata sa tendencijom razvezivanja vrelog rata. I svi ove događaje koji su međusobno kobajagi nisu povezane, sad govorim o Nici, o Francuskoj, govorim o Turskoj, govorim o Jermeniji, o Jerevanu, govorim o Kazahstanu, na što bi ja htjela posebno da osvrnim se, pošto u našim medijima to nije baš bilo dobro propraćeno. Sad, za gledalce koji možda znaju, možda ne znaju, Kazahstan je jedna veoma zanimljiva i vrlo jedna bitna država u konceptu Evroazije. Ne govorimo samo teritorijalno, pošto teritorijalno to je ogromna teritorija koja je veličine možda Francuska i Njemačka zajedno, što se tiče teritorije, koja ima izuzetno velike prirodne resurse. Znači, ona ima sve. Znači, punu tablicu Mendelejeva Kazahstana ima i zlato, uranijum, nafto, s tim što nafta koja je velika nalazi se u jugozapadnom dijelu Kazahstana, koji su eksploatišu se od 86. godine i u kome udio ima američka firma Chevron, čiji predstavnik Condoleezza Rice, i koji imaju veoma zainteresirane da ta nafta preko naftovoda koji još... Independent Kazakhstan. Jeste. Kao i Siberija, da. Kazahstan, on je sa istorijske tačke gledišta, on nije homogen. Znači, to je nomadska država koja civilnost dobila početkom 20. veka. Znači, oni nisu imali gradove van Rusije. Znači, dio u Kazahstanu, u Sovjetskom savezu, ušao dio Rusije, taj severni dio. Htjela si nešto o atentatu da kažeš, da. Ne, ali sad moramo da znamo. I to su nomadski narode koji su slepljeni s brda s dole i koji su odjednom brzo se razvili, ali mentalitet je ostao, još uvijek ostao ne paganski, on nomadski. I to je posebna civilizacija koja su bogata, turkofonska, znači tamo je jako veliki utjecaj turski, znači u Almati, u bivšem glavnom gradu, sada nije više glavni grad, ali prije ono bio glavni grad, ima ceo jedan kvartal koji se zove Turčatnik, znači gdje je turski, znači to su turkofonske kraj, znači jako ti jake veze sa Turskom,
Mada na zadnje vrijeme jako veliki utjecaj, odnosno pokušaj utjecaj ima i Kina. Znači Kina, to je ogromna teritorija. Znači tamo je na onoj teritoriji živi 17 miliona stanovništva, to je negdje 6 ljudi po kvadratnom kilometru. To ništa. To je pljuvačka Kamila u pustinji. Znači to je ništa. Ali ulaskom u Evrazijsku uniju Kazahstan nema granice sa Rusijom. Znači to je kilometre, stotine hiljada kilometra koji su bez nekakve granične kontrole. I to je direktna ta linija Afganistan, Kirgistan, Kazahstan, Rusija. I to je ta potrbušnica Rusije koja je veoma primamljiva sa geostrateškog aspekta. I ja još davno govorila da je ako sljedeće žarišta 100% će biti u Kazahstanu. I nažalost to sad se obistinjuje. Sad su našli neki salafitov, napravili... To je još Brežinski pisao, da će to je meki trbuh, tamo će sigurno biti... To je projekt Anaconda 2 i to sada kreće u tu akciju. Znači, ljudi su imali svojih 20-30 godina dobrog života, znači obogatili se, Rusi su isterani, znači odrasla ta svoja nova omladina koja je obrazovana na zapadu, koja je edukovana na zapadu, u zapadnim, znači stvorena ta nova elita koja treba da to sve preuzme i pokida veze sa Rusijom, i da tu bude eventualno žarišta, znači ne da je Bože da to se desi, pošto to kažem, to je ogromna teritorija, bogata teritorija i strateški izuzetno važna je za Rusiju i za Evrazijski povezala sa svim ovim atentatima. Taj projekat odvajanja od ruske bezbednosne zone je postao i u Jermeniji pa nije uspeo. Prema tome ne verujem ni da će ovdje, ali dobro, to je ono prije će, u Kazahstanu prije nego u Jermeniji. Jermenija je mala. Jermenija je mala, brdovita i u brdima teže nešto sprovesti nego u ravnini. To su ogromne hiljade kilometra prazne teritorije, potpuno nezaštićene. To treba nama Srbima, ali što si to rekla? A zašto sam to rekla? Vezano za ove atentate. Tamo vam, dragi roditelji, ne treba lična karta, pasoš, provera, pečat iz opštine. Samo dođete, uzmete parče zemlja, ogradite i kažete to je moje. Malo se šalimo, ali... Ako možete da živite u tim uslovima, zato što to očajni uslovi za život. Ali uvijek kad gledate svi ove događaje, odakle, što i kako, uvijek se pitanje kome to u interesu, u kome je u interesu, ko dobije od toga svega. Znači, u Nice, ko dobije od tih nereda u Francuskoj, u Turskoj, ko dobije od atentata u Istanbulu. Znači, to uvijek je pitanje kome u interesu. I to je vrlo pitanje. Znači, svaki put kad negdje nešto se desi, nemojte gledati ko, kako i zašto. Ko je izveo nego kome u interesu. Znači, ko ima od toga direktni interes. Što se Nice tiče, to nam je barem jasno, to je u interesu onima koji ne žele da nacionalna Francuska pobedi, jer je ona sada blizu vrha i 2017. treba da uzme vrh. Znači, onima kojima je stalo da vanredno stanje traje non stop i da nema izbora uopšte. To se zna šta znači. A možda čak i da se diskredituje sestra od Marie Le Pen, koja tamo ima dosta onako ozbiljno biračko tijelo. Ajde da razmišljamo. U svakom slučaju, to je tačno što Marina kaže, nikada ne treba gledati ko je izveo neki događaj, nego šta je uzrok njegov i kome taj događaj koristi. To je tačno. Samo tako može se pravi dobra analiza, naravno uspoznavanje svih činjenica, što naša javnost uopšte ne zna ništa o tome, ali dobro, evo mi pričamo pa ćemo da načnemo. Vratit ćemo se na pitanje o atentatima, jer sljedeće pitanje za Francusku je također o Turskoj, ali pre toga je bilo, samo da vidimo, pre toga je još jedno pitanje upućeno Srbiji. Radmila iz Zemuna. Radmila iz Zemuna pita mene kakva je klima danas u Francuskoj i u Evropi. Klima, psihološka klima, naravno, zato je upućeno meni, mada mi svi zajedno o tome pričamo. Pa Radmila, konkretno na jugu Francuske gde se nalazi Nica, je klima panike, straha, nepoverenja. Nica je predivan grad, pun turista koji će ovog leta biti prazan, palme se njišu. Interesantno je trenutak kada je Engleska izašla iz
iz Unije, baš tog trenutka na engleskom šetalištu u Nici izbija atentat. Ja govorim to zato što naši slušalci znaju da izvesni organizatori uvek ostave žig u imenu, ali dobro, ostavljamo otvoreno to polje. Atmosfera je jako teška, psihološki postoji paranoja, strah, ljudi su puni nepoverenja, ne veruju sopstvenoj državi koja nije mogla da ih zaštiti. I šta dalje da vam pričamo? I sad na to vaše pitanje ili tvoje pitanje, Radmila, ja bih nešto da kažem u toj klimi, a nastavit ću samo jednom malom dopunom, pošto su nas mnogi gledalci pitali kako vi stvarno dokazujete da je ta kriza u svetu. Ali mi pričamo o tome da se sve raspada, da sve propada. Prošlog puta smo vam bacili dolare, imamo još para, ko hoće nek se javi. Puni smo dolara, nevažećeg dolara i možemo da vam delimo. Slobodno se javite, dragi gledalci. Imamo kofere dolara. Moja štamparija i moj štampač u kući radi bolje nego Federalna banka američka. Prema tome, za vas štampamo. I sad se pitaju ljudi, dajte dokaze. Ja ću na brzinu, da ne bih uzela mnogo od emisije, da vam pročitam samo neke dokaze. Evo za ove naše jadne ljude koji čekaju u redovima za vizu ispred Kanade, Amerike, Francuske, Engleske, Italije. Naši ljudi i dalje čekaju u redu. Evo mi koji smo se vratili, odnosno ja sam se jednom nogom vratila, drugom sam i dalje u toj nesrećnoj Evropi, ali evo ovako da vidite, Yahoo otpušta 108 inženjera. To je sve ovo što čitam, to je sve u 2 posljednje godine. Brzo ću da vidite dokaze i odmah prelazimo na naše sledeće pitanje. Rogers Media 200 radnika, IBM 150 radnika, danski proizvođač mleka 500 radnika, Siemens 1000 radnika. To se sve desilo u ove 2-3 godine posljednje. Xerox 170 radnika otpustio. General Electronics 238 inženjera otpustio. JP Morgan banka 135 bankara, čak i bankari idu na ulicu. Možda su i zaslužili mnogi. Lafarge 200 radnika. Coca-Cola, pazite, i sad sve filijale, 70 filijala ukida. Polaris Energy 100 radnika. 21 Century Fox, svi znate šta je to, 500 radnika na ulici. Lafarge 89, sad preskačem mnoge stvari jer hoću brzo da kažem. Renault otpušta non stop. Shell 10.000 radnika, čuveni Shell. Peugeot 850 radnika. Southwestern Energy 1500 radnika. Ahold, lanac supermarketa u Americi 600 do avgusta meseca. 600 radnika na ulici. Credit Mutuel 4000 radnika. I sad da ne čitam da je, a ove godine, samo 2016. Sad čitam samo 2016. Evo slika veselog sveta, vesele družine. Microsoft Europe 100 radnika u Francuskoj. Svi su na ulici. Nexen Sound Petrol 350 radnika. Lufthansa 3000 radnika napolje. Ozarks Hospitals 200 lekara. Zatim imamo Quebec, kanadski frankofonski deo, 11.200 ljudi na ulici. Sve ove godine. Sage za internet proizvode logistiku, hard diskove, 9 agencija zatvorenih u Francuskoj i 200 radnika na ulici. Tifi London, kompanija koja održava crvene autobuse u Londonu, 400 vozača na ulici. Wax Swiss, znači švajcarska kompanija, 40% radnika napolje. Zelenka Farms, 300 radnika. Areva u Francuskoj, čuvena Areva, 5000 radnika na ulici. Michelin, to je sve provereno. Telekom France 800 radnika i Sprint Telekom 2500 dodatnih. Tesco, lanac sendviča u Engleskoj, 500 radnika na ulici. Znači, ljudi ni sendviče više ne kupuju. Arcelor u Engleskoj takođe firma, 3000 radnika na ulici. Belgijske železnice, 2293 radnika ove godine. Samo još da vidimo. Znači, Airbus smanjuje broj aviona, gotovo.
Seagate, to je firma takođe 6500 radnika izbacila. Bank of America, evo tu možemo da se obradujemo, 2600 bankara na ulici, napolje. Bankari gube posao, gotovo. BG Group, Petroleum, 154 radnika. CG Energy, 250 radnika. DCS, firma koja čisti firme i radnje, 370 radnika otpustili ove godine. Francuske televizije, 500 novinara i tehničara otpustili. Georgia Power Energy, 570. Goldman Sachs, banka, 55 bankara iz Njujorka napolje na ulicu. Happy Baby, Švajcarska, to su radnje za decu, 60 radnika napolje i zatvorili su sve filijale. I EM Flash Technologies, to su mikroprocesori, 130, ne, završavamo, 130 inženjera. Lloyds Bank, Engleska, 1800 bankara napolje i 40 agencija zatvoreni i tako dalje i tako dalje. Ja dalje neću da vas davim. Naš prijatelj Pjer Jovanović, srpskog porekla koji živi u Francuskoj, kada čita koliko firmi u svetu otpušta radnike svakog minuta, to traje 5 sati. To je ta vesela Evropa u koju žurimo. Eto, dragi gledalci, da čujete kako izgleda istina. A sve ovo što sam čitala imat ćete na ekranu, pa ćete moći da sačuvate to u vašem arhivu. Idemo dalje. Znači, vesela družina, vidimo kako ide svet. Sljedeće pitanje za Francusku. C'est la crise du capitalisme financier. Naravno, to je kriza velikog spekulativnog kapitalizma. Un certain nombre de connaisseurs, enfin d'experts, disent que nous allons vers une catastrophe économique et financière. Ça touche tous les pays. Et ça touche aussi bien les États-Unis que l'Europe, que l'Union européenne, les pays de l'Union européenne. Et c'est la conséquence de cette dictature de l'argent, de cette inversion des priorités. L'inversion des priorités parce que le politique est soumis aux financiers. Et que ce sont les financiers qui veulent dominer le monde. Or, les financiers doivent s'occuper de finances et non de politique. Donc il y a une inversion. Les non-politiciens de tous les partis de droite et de gauche sont tenus en laisse par les financiers et disent la même chose, c'est-à-dire qu'ils ne disent pas grand-chose et sont en train de préparer une dictature, aussi bien aux États-Unis qu'en Europe, dans l'Union européenne, pour essayer de survivre et au détriment des populations, au détriment des peuples. Et ça ne durera pas parce qu'il va y avoir une explosion nationale populaire et un renversement de situation. To je što je Bataille sada rekao. Et en France en premier. Da će sve da pukne i najvjerojatnije će početi u Francuskoj jer je to najpolitičkija zemlja koja je stvarala istoriju Zapadne Evrope. To će vjerojatno tako biti jer kao što ovo sve što smo čitali to je posljedica štampanja lažnog papira. I to mora da se završi eksplozijom jer ne može doveka da traje. Još u istoriji, oni koji znaju istoriju znaju da je izvesni Engles koji se zvao John Law, baš lepo ima, onako zakonski deluje, počeo to, predložio, on je imao najbolju nameru da spase Francusku, to je vreme Luja XV. Štampanjem lažnih para i u stvari povlačenjem zlata i danas imamo, to je znamo istorija, danas imamo to dovedeno do apsurda. A inače, kao što svi znate, mi smo o tome pričali, Nixon je 71. doneo odluku, u stvari Amerikanci su pošteno doneli odluku da dolar odvoje od zlata i od 71. dolar ne počiva ni na čemu. A sad vi vidite koliko je to godina. A na to još bila ekspropriacija zlata od stanovništva moralo da donese svoje zlato u državni fond. Ali to je ono što želimo da kažemo da je to apsolutni zločin. Jer ja sam rekla i u prošloj emisiji, sad moramo da ponovimo, da je štampanje lažnog papira ubilo više ljudi nego svi ratovi na svetu. I ubilo je i ubija dalje. I prema tome to je apsolutno zlo. To je preokretanje Božje volje. Vi ne možete ni od čega da pravite lažnu novčanicu i da tako osvajate svet. To mora da se završi eksplozijom i tako će i biti.
i verovatno postavljanjem jedne sasvim nove monete na zlatnu osnovu, ali želim da kažem, pošto smo ovde Rusija, Francuska i Srbija, da još kod čuvenog ruskog pisca, mislim da je to počeo Gete, ali čuveni ruski pisac Mihail Bulgakov u svojoj knjizi Majstor i Margarita, ako se sećate, dotiče taj problem onog pada lažnih dolara koje smo mi ne priča o tome, ali zapravo naći ćete već kod njega, eto, genijalni pisci naslučuju đavola, to je demon, to što je činila američka administracija sa lažnim parama, to je demonski čin koji mora da se završi. L'oligarchie mondialiste imprime de la fausse monnaie pour renflouer les banques et n'y arrive pas au détriment des peuples, et elle imprime aussi des faux journaux qui répandent de fausses nouvelles et de faux journaux que les gens lisent de moins en moins. D'où la crise de la presse. La deuxième question, ça sera pour toi. Čak, dragi gledalci, čak i Trump danas u Americi postavlja to pitanje. Nijedan Amerikanac nije smeo da postavi pitanje para i jeste jedan koji je pod zemljom, to je Kennedy. On je postavio pitanje Federalne banke i nekoliko meseci posle toga je bio mrtav. Ali u današnjoj kampanji čak i Trump postavlja pitanje dokle će da se štampa ta lažna novčanica. Dobro, on možda populističke. Pa naravno, a ne možda, nego sigurno, ali je zanimljivo da su počeli čak i oni o tome da govore. Drugo pitanje, opet upućeno Francuskoj, postavlja ga Slobodan iz Beograda i Slobodan iz Beograda pita Bataja šta se događa u Turskoj i kako vi kao francuski geopolitičar to vidite. Znači, naš prijatelj Erdogan, u mojoj kući stanuje jedan Erdogan, ja mislim da je u mojoj kući stanuje, sad čekaj samo da kažem. Erdogan nije naš prijatelj. A ja ne znam, možda je to on, jer je u našoj kući stanovao neki diplomata koji se zvao Erdogan i koji je odavno otišao. Ja stanujem blizu Turske ambasade i koji je odavno otišao, a na spisku elektrodistribucije i dalje stoji Erdogan. Znači, on nam je sused. Možda je to bio on. Ajde, izvoli. C'est quoi la question? La question, c'est la Turquie. Alors, en Turquie, nous avons assisté à une tentative de coup d'État avec les Américains derrière. Une tentative de coup d'État appuyée sur une partie de l'armée et la secte Gulen, dont le chef est réfugié aux États-Unis. Alors, les gens ne comprennent pas parce qu'on a vu, j'ai moi-même vu sur Facebook les réactions. Les gens ne comprennent pas que Erdogan, qui était hier désigné comme un ennemi abominable, qui soutenait l'État islamique, qui faisait la guerre en Syrie et qui menaçait les Russes, dont l'armée avait abattu un avion russe d'ailleurs, tout d'un coup soit devenu un ami, entre guillemets. Nous sommes là dans la géopolitique, nous ne sommes pas là dans les sentiments. Qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé que les Américains ont poussé un coup d'État préventif parce qu'un certain nombre d'officiers étaient sur les listes d'Erdogan pour être éliminés. Et ce sont ces officiers qui ont fait le coup d'État. La troupe pensait avoir affaire à des exercices militaires, à des manœuvres. Et on peut penser que les services secrets russes ont prévenu Erdogan de ce qui se tramait. Et Erdogan a bien failli être éliminé parce que il est parti 20 minutes avant qu'un commando de 25 soldats des forces spéciales ne soit héliporté à Marmaris, au sud, en face de Rhodes, de l'île de Ross, et non dans la mer de Marmara. Il a échappé de peu. Et ensuite, son avion a tourné en l'air parce que deux avions de chasse étaient venus pour le kidnapper. Alors les avions de chasse voulaient contraindre l'avion à se poser quelque part, et ensuite Erdogan aurait été arboré, enfin aurait été montré prisonnier. Američke službe htjele da ga sklone. Američke službe, je li tako?
To hoćeš da kažeš. Oui, là, c'est très certainement. Il ne revendique pas, mais enfin, comme ça a échoué, il ne s'en vante pas. C'est si vrai que la base turco-américaine d'Incirlik, près de la Syrie, a été encerclée. Son commandant a été arrêté. Parce que un avion ravitailleur de ces deux avions de chasse qui voulaient prendre Erdogan, kidnapper Erdogan, venait de la base d'Irşilik. Il y a aussi une autre base à Gaziantep qui est en jeu. Non, ce que je veux dire, c'est que depuis un certain temps, Erdogan semblait vouloir changer de politique. D'abord, il avait coupé les relations avec l'État islamique en Syrie. Il voulait, lui et ses collaborateurs, admettre que Bachar el-Assad était le président légitime de la Syrie et il voulait se réconcilier avec la Russie. Et donc c'est un retournement total, un changement total de géopolitique qui a évidemment profondément déplu aux Américains. Pourquoi? Parce que, comme le disait Zbigniew Brzezinski, la Turquie, c'était le pivot du dispositif américano-occidental dans la région. Dans la région entre la Méditerranée, la mer Noire, le Caucase, le Proche-Orient et l'Asie centrale. Ce pivot, à l'heure où je parle, là, ce pivot est en train de disparaître. Et il est même question d'une rencontre entre Vladimir Poutine et Erdogan. Et alors, il ne faut pas réagir sentimentalement. Ça ne veut pas dire que Erdogan est devenu un homme admirable, mais les capacités de nuisance de la Turquie sont neutralisées. En effet, c'est le mot qu'il faut employer. Et de toute façon, Erdogan et sa Turquie n'avaient plus aucune possibilité. Au nord, avec la Russie, ils ne pouvaient plus rien faire. À l'est, l'Iran, avec l'Iran, il n'était pas en bon terme. Au sud, c'était la guerre avec Assad et avec les forces syriennes qui ont défendu le pays. À l'ouest, les relations traditionnellement mauvaises avec la Grèce. Et dans les Balkans, mis à part quelques individus supporters de football au Sandjak, en Raska, et quelques éléments enturbanés à Sarajevo, et quelques individus primitifs plus au sud vers l'Albanie, Erdogan était très mal vu. Et donc, en plus, l'Union européenne ne voulait pas de la Turquie d'Erdogan dans ses rangs, sauf Frau Merkel. Et encore, elle était en train de changer. Donc Erdogan n'avait plus... Alors, ce qu'il faut dire aussi, c'est très important, c'est que les Américains ont voulu éliminer leur homme, Erdogan, comme ils avaient éliminé Ben Ali en Tunisie et Moubarak en Égypte. Ben Ali et Moubarak étaient des hommes des Américains. Et les Américains veulent des mannequins alignés à 100%. Et les Américains veulent ici en Serbie aussi une direction serbe alignée à 100%. Et il faudrait que nos nationalistes serbes le reconnaissent et s'en rendent compte. Parce qu'il y a une opération qui est conduite depuis un moment en Serbie, une opération de déstabilisation pour essayer de remplacer la direction serbe et d'avoir des gens amindonnés et au garde à vous à 100%. Même chose en Macédoine et en Republika Srpska. Dobro, pa videli smo ovu Nulan koja je nedavno bila tu da naređuje premijeru šta će da radi, ali koliko vidim Vučić na to nije reagovao. I to je dobro, oni to rade, ovako prolaze prijatelji američkih službi, ovako prolaze, Erdogan je očigledno bio to, pa ga sada ga sklanjaju. Sve svoje prijatelji na vreme sklone, ali po analizi Batajevoj ovde su ruske službe umešale prste da na drugi način neutrališu. Bonjour, vous regardez l'émission L'analyse d'Odogin. Fin de semaine dernière, une tentative de coup d'État militaire a eu lieu en Turquie. Notre ami Alexandre Dugin était à Ankara au moment du putsch.
et qu'il a donné une conférence de presse. Saša Dugin je u tom trenutku bio u Ankari, on vrlo dobro zna o čemu se radi. Il a donné une conférence de presse la télévision turque a retranscrit sa conférence de presse et qui a été coupée sur la fin parce que les troupes putschistes étaient entrées dans la télévision. Meni deluje vrlo visoko verovatno da su ruske službe izvukle Erdogana iz američkih kandži. Ne zato što im je on prijatelj i što im treba, nego zato što moraju na taj način da završe sa Turskom i sad je očigledno kraj, jer je taj deo izvučen iz Amerike. Vidjet ćemo što će dalje biti. Znaš što, puč, on je bio napravljen toliko traljavo. Znači, čak i mi koji smo amateri... Pa puč su Amerikanci radili, ne Rusi. Ne, ali nema veze, ali cijela ta svi događaje sa obzirom da je turska armija jedna od najboljih u Evropi. Znači, jedna od najvećih u Evropi. Turska je nuklearna država. Sad, da li imaju nosači ili nemaju nosači, o tom potom. Ali ceo taj događaj, on je bio napravljen maksimalno amaterski i da je tu vrlo sada veliko polje za ovaj. Erdoganu nije trebalo da on ima ikoga sa strane, pošto ima veliku podršku svog naroda, bez obzira na sve. Narod njega podržava i on je, ja mislim da su taj puč, on je bio, nazove puč. C'est pas un putsch amateur. Il y avait de gros moyens. Seulement, le problème, c'est que les putschistes ont pressé le mouvement. Ils sont allés très vite parce qu'ils savaient que des fuites étaient diffusées. Znaš kako, ja mislim da Rusa tu nije bilo, da Rusi nisu imali potrebe da se u to mešaju. Et tout le monde était au courant qu'il allait y avoir. Dobro, ali ja mislim lično da Rusija i takako ima potrebe da se u to umeša, ali sad dobro, nećemo mi o tome da dalje vidjet ćemo kako će događaj biti. Rusija je zadovoljna to što Erdogan se izvinio, krenuli na obnovu odnosa i to je to. Rusima to sasvim dovoljno. Da, ali zato im je i važno da Amerikanci ne postave nekog još goreg od njega. Ali Erdogan je dovoljno jak kao osoba. To je smeta Amerikancima. To što Erdogan je jak kao osoba, on je jedan od onako lidera. Ali ne zaboravi da je to najveći saveznik američki bio. Erdogan et son pouvoir savaient qu'il allait y avoir quelque chose. Mais il ne savait pas quand exactement. D'ailleurs, Erdogan a failli être kidnappé. Trebalo je da ga kidnapuju, da, ili je to pratio. Il s'est passé 20 minutes. Et sans doute que les services secrets turcs MIT devaient le savoir. Ils avaient vu un certain nombre d'indices indiquant qu'il y aurait un putsch. Bon, c'est sûr que, comme le dit Marina, sûrement que des Russes ont senti quelque chose, ont perçu quelque chose, mais ça ne veut pas dire que les Russes ont prévenu. Ne znači da je učešće bilo aktivno, ali gledaju šta se događa i kako im je bitna Turska, jer kad se Turska izvuče iz američkih kandži, menja se cela konstelacija. Non, mais c'était très important parce qu'à l'heure où nous parlons, il y a encore 17 bateaux de guerre turcs qui ont disparu, on ne sait pas où ils sont, et 42 hélicoptères. Parce que certains ont dit aussi, c'est Erdogan qui a organisé un faux putsch pour pouvoir renforcer son pouvoir. Je n'en crois rien du tout. Et d'ailleurs, les différents partis politiques turcs ont condamné... Ali najviše koristi iz toga svega dobio Erdogan. Na kraju Erdogan dobio najviše. Ali to je kraj Turske imperije, to je jasno da se tamo bitne stvari događaju. Kako god da interpretiramo, vidimo da... Ja mislim da na izborima on će dobiti još više nego dobijaju. Pa, ako je prestao da bude američki saveznik i treba da dobije još više. To je neutralisanje jedne zemlje kao neprijateljskog žarišta. Nije bitno da li je on ili neko drugi. Bitno je da li taj čovek je u službi Amerike ili ispao iz njene službe. Izgleda da on ispada. I to je bitno, to je važno, to Rusi svakako prate. Dragi gledalci, u svakom slučaju Sulejmana Veličanstvenog više neće gledati. Idemo na sljedeće pitanje za Marinu, za Rusiju. Marinučka Jelena iz Niša
Evo Niš, nikako iz Konstantinopolja da se oslobodiš pitanja. Jelena pitala je više pitanja. Jedno je da li će Rusija pomoći Francuskoj u nevolji, to je valjda vezano za ovo. Drugo pitanje koje je postavila kakav je nivo života u Rusiji i treće traži da ti nešto otpevaš. Jelena, pevat ćemo drugom prilikom, a sad ćemo samo na ovo. Marina lepo peva, ja sviram i vi isto peva falš, a svi ćemo pevati, ali jednom drugom prilikom. Dragi Jelena, nije sada prilika da pevamo, pošto... Gledala te u mojoj emisiji Besmišnosti stvarno. Hvala na komplimentima za pevanje. Ja jeste volim da pevam, ali trenutno niti emisija raspolaže, niti... Ali samo da kažemo da smo gledali Kozake ruske i da je bilo veličanstveno. I vi, dragi gledalci koji ste došli na naš poziv, vidjeli ste kako je fantastično bilo i koja je to energija fizička i duhovna tog zdravog naroda. Ja volim kozačke pesme i nekom drugom prilikom napravit ćemo neku emisiju gdje ćemo svi lijepo pevati. Pozvat ćemo još naši dragi prijatelji koji pevaju kozačke pesme. Marina i ja ćemo da pevamo, a Ivče sa sabljom na konju. Ivče tamburati. Da, tambura. Ali hvala Jelena na pitanju. Što se tiče pomoći Rusiji i Francuskoj, ja ne znam čime bi Rusija pomogla osim saučešća i dobrih namjera, što i onako čini, mislim, tu sad nema čime da pomogne. Što se tiče drugog dijela pitanja koje se odnose na standard života u Rusiji. Izvini, samo što te prekidam, posle pričaj sve što hoćeš. Znaš da su zvanične vlasti Krima pozvale Marinu Le Pen u posetu? Super. Što je veoma važno. Da, to je vrlo važno i jako lepo. I ona će sad ići uskoro. Krim je jako lep. Znači, svi koji imate mogućnost da otiđete u Krim, obavezno otiđite, pošto to je mjesto koje zaslužuje da tamo se otiđe. Bolje otiđete na Krim nego u Tursku na letovanje. Jalta je rajna zemlja. Ja sam tamo detinjstvo provodila. Posebna klima, posebna energetika, posebno mjesta. Nisu bez veze Romanovi pravili tam svoje letnjikovce za odmor. I svi ruski pisci. Pa, oni su ličili se od tuberkuloze, ali... Dobro, ali tamo, na Jalti. Pošto južnije je bilo opasnije, pa onda Krim nekako bilo bezbednije. Što se tiče pitanja vezano za standard, pitanje nije jednostavno, pitanje s čime da upoređujemo. Jer ako gledamo u globalu, onda kada je Hruščov govorio da stići i prestići Ameriku, Rusija to uradila. Znači, Rusija što se tiče standarda prestigla Ameriku, zato što vi kad uporedite Moskvu, Sankt Peterburg i neki onako veće gradove sa većim gradovima u Americi, Amerika je duboka provincija naspram Moskve. Amerika je bila uvijek provincija, ali se još i živjelo dobro, a sad žive teško. Žive sve teže. I kad ljudi govore da upoređuju standard da u Americi dobije platu 4-5 hiljada, da su kao imaju svi auta, imaju kuće. Pa evo čitali smo otpuštanja. Ne radi se o tome, nego to je sve na kredit. Jako veliki su fiksni troškovi i kad bi se preračunala američke plate i sve što može da se priušti za te plate, znači upoređenje na standard. I isto plata u Rusiji i što može da se dobije, onda bi dolar trebao da košta 10-12 rubalja. Znači to je otprilike, da ne kažemo 7-8 puta manje od onoga to što sada je. Znači dolar je precenjen. I kad pogledate u Rusiji, Rusija jeste... Dolar uopšte ne postoji. U provinciji živi se teško. Neki monogradove odumiru, pogotovo oni koji su u Sibiru, tamo koji su živjeli od nekih fabrika, to su gradovi izumiru. Narod je masovno povlači se u veće gradove ili u centralnu Rusiju. Znači taj sibirski deo se prazni se. U glubinki loše ceste. Još uvijek vi možete da sretnete i u centralnom dijelu Rusije sela gdje se ore sa konjima. Recimo, mi smo bili prije neku godinu u Kurskoj oblasti. Znači, ljudi nemaju te neke sitne mehanizacije. Znači, ljudi oru sa konjima. To su lijepe one konje. Znači, imate puno gradova gdje nema centralnog vodovoda, male gradiće, sela. Vi imate puno gradova, male gradića gdje nema ni gasa. Znači, to što za nas u Srbiji je standard, imate u Rusiji jako puno toga što nema, ali kad pogledate
Ali to je ogromno prostranstvo. M je ogromno prostranstvo. Morate imati na umu da je selo je sistematski bilo uništavano zadnjih 150 godina, selo se uništavano. M je bila prva industrializacija, pa onda ratove, pa revolucija i tako dalje. I selo uvijek je bila zapostavljena, ali to su ogromne teritorije, a još plus nedobronamjerne vlast koje umjesto da ulažu u svoje selo, odlače pare na zapadne banke i na egzotične offshore. Tako da zavisi kako. U gradovima još uvijek ljudi mogu da žive lijepo i sve što imate na zapadu, to sve, ako ne i više imate u Rusiji. Sada, posle sankcija, uvođenja sankcija zapada, u Rusiji krenula svoju proizvodnja, pa se taj centralni černozemni dio gdje je crna zemlja počeo da se obnavlja, ljudi ulažu znači idu iz gradova na selo, recimo imate sada jedan dio preduzetnika koji umjesto da pare ulažu na offshore, oni otvaraju farme, stoke, znači kokoške, mlečne farme. Jeste na nuli, ali su kako se zove, polako krenula neka nova renesansa ruske, što Rusi kaže, glubinke, znači te ruske provincije u kojoj je ostala duša, ostao čovjek sa Bogom u duše. Dobro, ali kad gledamo velike gradove, ono što ja to uvek kažem, ono što je Pariz bio u 19. veku i što je New York bio u 20. to je u 21. Moskva. To je neosporno. To težište je sad preneto na Moskvu. Moskva je sad svetski grad. Što je još bitno u ruskim gradovima i to što to Rusima prvo pada u oči kad otiđu na zapad u veće gradove, na zapadu je svugdje prljavo, smeće. U Rusiji je čisto i uvijek je bilo čisto. Znači gradove sređene. Jako sada narod više, kad kaže pijana Rusa, nema više pijanih Rusa, zaboravite. Sad su Rusi daje na zdrav način života, jako se puno daje se i sredstva i pažnje na samo afirmaciju, znači na lični razvoj, na kreativni razvoj. Sad Moskva sva biciklističke staze za rolšuje, pa veslanje, pa plesanje. Znači sada svi, toliko svega ima vezano za zdrav način života da narod ne stigne da to sve... Ali dovoljno, ja sam uvijek govorila, dragi gledalci, dovoljno je otići pa vidjeti kako izgleda moskovski metro. Da, to svi znamo kako je arhitektonski izgleda i interijerski, nego mislim na zidove, jer je taj metro bio sklonište za vreme Drugog svjetskog rata. On nije imao jedan jedini grafit. A dovoljno je vidjeti kako izgleda njujorški pakao, jer to nije metro nego pakao, a u Francuskoj je genijalno remek delo metro, ali je isto tako prljav i šaran. Prema tome, tu se jedna vrlo bitna razlika vidi. Dobro, mi govorimo dalje o tome kako se sve pomera polako, jer bogat svet sad ide ka Rusiji i hvala Bogu i preko naše Srbije ka Rusiji. I tu se sada dešavaju neke... Kad kažemo, kad pitate o standardu... Posljednje pitanje. Kad pitate o standardu, kaže se bogat čovjek. Kod nas se kaže, bogat nije onaj koji ima novac. Onaj koji ima novac, taj je kolekcionar. Bogat je onaj koji ima Boga u duši. Sad smo kod Boga u duši. Posljednje pitanje se odnosi baš na Boga u duši. Svetlana iz Vinče postavlja pitanje, to je sad za sve nas pitanje. Da li ste vi verujući ljudi, odnosno da li verujete, ne kaže u šta, znači pretpostavljamo o čemu govori, o toj duhovnosti i ko vas štiti. Svetlanočka naša, zašto nas pita Svetlana ko nas štiti, verno odgovorimo takve stvari da Svetlana smatra da neko mora da nas štiti. Ali da počnemo od Francuske. Ko tebe štiti? Qui te protège? J'ai compris. Attends, j'ai un bouchon de champagne là sur moi. Alors il est dans ma veste. Qui me protège? Ti nosiš jednu ikonicu uvek. Da, j'ai sur moi des gris-gris, des tas de trucs. Non, ja sam francuski špijun. To te štiti. Evo, Bačaj je francuski špijun. Evo, konačno priznao. Ja sam srpski, francuski špijun. Pa šta bi drugo bio? Znači, evo, štitite. Velika sila ga štiti. Dobro je, eto, vidiš. Bog. Bog te štiti. Bog.
Ko tebe štiti, Bog me Marina? Ti poteže. si ruski špijun? Pa slušaj me. Marina, Slušaj, ja sam svedok. Slušaj, po toj logiki A ja sam balkanski. mene treba da štiti sam Putin lično. Mislim, naravno. Znate šta, mi smo Pa naravno, mi smo Ruse... Ti si njegov tip, inače. Sigurno te što štiti, sigurno. Malo sam visoka. Putin je lep čovjek, on je toliko zgodan To i bez lep. daljnjeg, ali kažem, ko nas štiti? Nas štiti samo Bog. Znači, mi smo... Nema da se kriješ, ti si ruski špijun, on je francuski, a ja srpsko-balkanski. Mi smo špijuni po opredjeljenju. Tako je. I Mila je balkanski špijun. Jesam. Ne, a znaš šta, u Srbiji A sve nas štiti s kim Bog. god da pričaš, čim si Rus, znači kaže, o, ti si špijun. I to je do apsurda situacije da budu. Ako je po toj jednoj babi i mom poreklu Serafim. ruskom, onda sam i ja isto ruski špijun, ali svi smo mi u stvari ovde špijuni, jer tako? Svi radimo za veliku imperiju, za pravu trilateralu slobodnih naroda i nacija i kad naš narod kaže špijun, u stvari mi radimo na idejama, na duhovnosti i svi oni političari koji uvaža ono što mi kažemo, u stvari rade za nas i za naše ideje, a mi radimo za narod i za slobodne ljude koji na nesreću ginu u ovim stravičnim događajima, ali prava Evropa zajedno sa Rusijom će se osloboditi. I to je naša priča i zato postojimo i zato nas pitajte što god hoćete i iz prve ruke ćemo vam sve reći, a uskoro od jeseni ćemo imati i uključenja sa našim pravim autentičnim evropskim prijateljima koji će vam sa lica mesta pričati šta se tamo dešava. I onda više ne gledajte uopšte televiziju, gledajte samo Kopernikus i Russia Today i Planetu i to će biti dovoljno. Naravno nas. Ajmo, živeli? Živjeli. Daj Bog nam zdarovje. Tu oublies la partie française. Živjeli francuski špijun. Živeli, mi smo svi špijuni. Oh, je garde ma puissance, cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France, à l'ennemi je ne tends pas la main.